Dice più adatto che senti a prisma. E sono un po' libera di tutto. Ti si merita tutto. Ti ne ho tako bilo! Jeli! I šta onda? Što lažeš onda? Ti se da ne veriš što je vreme. Mirimo se, svađamo se. Ti si pravo. Slagi se, kule, slagi se. E čuješ? E čuješ? Znači, ja sam te prišla normalno. Mirimo se, svađamo se svi. Nemoj, ne sam ti ja delo. Šta ne, šta hoćeš ti od me? Hoćeš da ležeš, pa znači da me ljubiš. Nemoj to, alo, devojko. Nisam ti ja tvoje kurve. Kure koje si imao. Tako ne možeš da pričaš samo. Ne možeš da pričaš samo, samo. Ja sam. Ne možeš tako da pričaš samo. Ne, ja sam trezna. Ne možeš da pričam. A ti si jedna stoka, prokleta, to si ti. Jasno. Slobo. I tako možeš da se ima, samo ne možeš da se reći. Svona. To. Alo, devojko, odjevi, produži. Ovo sam rekao, nijednom trenutku odjevi. Ne. Ni u jednom jedinom momentu. Nek se vrati, sam da ti ja kod jebija. Ti mene ne poštoješ, ti bi usta pričao sa mnom kao muškarac, a ne kao... Devojka, prišla meni za šankom. Ajde, ajde, čujte, kaži. Devojka, prišla meni za šankom i rekla mi kao, svi su došli, ti jedini nisi došli. Laže. Kune bi se volao da laže. Ja sam ovo prišla.